selu Balanovac se diče činjenicom da su najživlje selo što se tiče broja mladih. Mladi su zamajac i u domaćinstvu Mičića, a stočarstvo je porodična tradicija. Time su se bavili i od toga živeli njihovi stari, pa su i oni nastavili. Istina, svaka generacija je nešto proširivala, pa današnja slika izgleda bitno drugačije. Mi smo krenuli, ranije deda čuo većinom krave muzare, a mi smo s bratom kad smo krenuli nastavili smo tov junadi, bilo je ranije preko klanice smo čuvali uslužni tov. Posle toga je to, firma je otišla u stečaj, ugasilo se, mi smo nastavili naš, svoj tov, sami finansiramo iz svojih sredstava i gledamo na tome da proširimo, što više. Imamo 9 krave muzare i imamo trenutno ovde u boksu su 11 koji su stigli, junadi još malo pa će da idu i dole u drugom objektu imamo 12 komada koji su manji skoro. Su stavljeni u tov, pre mesec i nešto. Pa tri ciklusa nam izađu godišnje, dva puta nam izađu po 10-12 junadi i između izađu 4-5 komada, sve zavisi kako od sredstava i kako izađe. Očigledno je da, što bi se reklo, posla ima preko glave, pa se u ovom domaćinstvu radi od jutra do kasne večeri. Svi smo tu, mi smo se opredelili na to. Trenutno smo četvoro i imamo još jednog radnika koji dolazi, pa nekad i dva, tri, sve zavisi od većinom posla. Naime, naša ekipa ih je našla tek u drugom pokušaju, jer su prethodni dan bili na žetvi. Svaki trenutak je bitan kada je u pitanju proizvodnja hrane za ovoliki broj grla na brdovitom terenu, ne baš idealnom za ratarstvo. Radimo veliku površinu, većinom imamo sve našu imovinu, negde oko 20 hektara radimo što nam je kukuruz, žita i to, a plus deteline, livade i ostalo. Pa takav je kraj, nije baš najsjajnije, ali uspevamo. Malo je teža zemlja, ali uspeva se. Imamo mehanizaciju, skoro sve smo uzeli što nam je, tako da, evo sad, trenutno, nismo još završili sa žetvom, ali do sada nam je negde oko 7 tone po hektaru prinos. Silaže pravimo vrhunskog kvaliteta, zelena masa, sve vodimo računa, nema da to pravimo nešto samo kuku da ga ima, da se prehrani. Znači, mora da se vodi računa i o koncentratu i o hrani i o svemu. Da je sve baš potaman, govori brojke i kvalitet kako u mlečnom govedarstvu, tako i u tovu junadi. Junadi nam tu do 11 meseci u tov i izađu. Većinom idemo na preko 600. Preko 600 kg. Da. Ali stavljamo teliće tu oko 200 kg, 220 u tov. Kada je u pitanju mlečno govedarstvo, plasman je obezbeđen, a junad daju od prilike do prilike. Junadi dajemo klanicama. Znači, nemamo ugovor prema nikog, nemamo obavezu. Ko ispuni cenu i to njegove. Znači, sve zavisi od kvaliteta i da li je slobodan tov ili vezan. Sve zavisi, ali to je unazad, eto, 2-3 godine je cena tu. Od 1,8 do 2, 2,05, ali tu je. Pa dobro, izađe, samo na količinu. Na količinu ima i na 1-2 nema ništa. Slabo je, ne isplati se. Mleko dajemo niškoj mlekari. Dolaze tu kod nas, imamo bazen u selo i tu dajemo, dolaze svakog drugog dana, preuzimaju, a trenutna cena mleka je sa premijom 36 ili 7 dinara, da se ne slažem tačno. Moglo bi i bolje, ali šta je tu je sad, šta da se radi. U celoj priči najznačajnije činjenice su priprema hrane od sobstvene sirovine i vredne ruke ove porodice koja je posvećena stočarstvu. Samo tako uspevaju da ostvare prihode od krupne stoke. Kažemo krupne, jer tek na kraju razgovora saznajemo da to o čemu smo do sada govorili nije sve. Znate kako, naš je kraj ovde takav gdje smo svaštari. Ovde se radi od sve pomalo. Imamo i tov svinja, nekih 15-20 svinja u tov. Juče su nam stigle iz donacije Vlade Divac 8 jagnjadi, sorte svrliške. Ovde one su nam stigle, to nam je dala opština, mislim to preko te fondacije. Planiramo neki 20 ovaca da imamo, pa možda i više, sve zavisi kako će da bude. Malo po malo, pa od sve po malo ima. I tako da, za jedno domaćinstvo je onako, prosečno, za skroman život, što se kaže.